Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu brzinsku recenziju. Danas za vas, kao što vidite, na izgled imam dva miša, u stvari je reč o samo jednom mišu na dva načina. MSI mi je poslao njihov najnoviji GM31 model, ali u dve verzije, pošto će se prodavati kao kablovska verzija i kao wireless verzija. Postoje neke određene razlike između ova dva miša ili ovog jednog, to jest ove dve verzije, koje ćemo mi obraditi naravno u nastavku nakon poruke sponzora. Sezona fenomenalnih popusta na sve softverske ključeve je zvanično počela. Zavirite u opis ovog videa i tamo ćete pronaći specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi sjajnih 25% uštede. To znači da uz moj kupon Windows 10 Pro možete ugrabiti za svega 14 evra. Ako vam treba home verzija tog Windowsa, taj kod je još jeftiniji, svega 12 evra. Ono što je najbolje, jednim klikom možete oba nadograditi na Windows 11. Za ljubitelje Office paketa postoje dve ponude, možete pazariti sam Office 2019 za 42 evra ili u kompletu sa Windows 10 ključem gde vas onda taj Windows košta svega 10 evra. Dakle, pravac opis ovog videa za sve linkove i specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi tu uštedu. Ok, dakle, nakon što ste pogledali poruku sponzora, krenut ćemo sa unboxom ovog kablovskog modela prvo, pa ćemo onda ovaj wireless koji je malo luksuznije upakovan od ovog miša. Dakle, GM31, ovo je njihova nova serija, ja inače koristim GM41 i ono što me iznenadilo kod tog miša je da je ostao na stolu od kako je stigao pre jedno godinu i po. I nije se pomerao sa stola, dakle, vrhunski miš, super precizan, vrlo sam zadovoljan sa njim, nije sponzorisano da kažem kao da ga koristim, nego zaista ga koristim svo ovo vreme. Izlizao se na par mesta, neću vam to snimati, ali ono, konstantno se koristi tako da ima nekog smisla što se toga tiče. Nadam se, mislim, pošto ću verovatno jedan od ovih koristiti u nastavku nakon tog, to je zamenit će mi kao glavni miš, pošto verujem u ove proizvode, to jest da će mi doneti tu preciznost na koju sam navikao, bilo bi dobro vidjeti šta će se desiti sa ovima nakon nekih godinu dana korištenja, pa podsjetite me za godinu dana da snimim i taj video. Dakle, GM31 Lightweight, ovo je Clutch serija, tako reći, to je i ovdje napisano isto, ne znam konkretno zašto se zove Clutch, malo mi je glupo ovo kao kvačilo, ali ajde. Ultra light ili lightweight, samo 58 grama, ne znam koliko je tačno onaj model imao, doduše ono je wireless verzija pa je možda imao nekih 70-80 grama ili tako nešto, ali u tom momentu je bio jedan od najlakših miševa wireless tipa. Naravno i kod onog je postojala isto kablovska verzija. Mislim da je senzor identičan, dakle 3360, sada bi ona 40 serija trebala dobiti neke još jače senzore kao 3389 ili tako nešto. Ali o tom potom, dakle to kad se pojavi možda ćemo obrađivati. Inače ovdje je najveća razlika u tome što je ovaj u odnosu na onu seriju 40 nešto kraći, ali je povišen. Dakle drugačiji je tip držanja u potpunosti i ovdje imamo konkretno onaj Pertla kabel ili MSI Friction Free Cable, tako ga oni nazivaju. A ovdje što se tiče ostalih specifikacija, sve je lepo napisano, znači 3360 što piše i ovdje. 1000 Hz osvežavanje, zato što ima sad miševa koji idu i do 8000 Hz, onda max DPI je 12000, a ovako po presetima 6400, najniži je 400, ali to može sve da se podešava u onom softveru. Omron 60 plus miliona klikova, 6 tastera, 2 metra kabla i dimenzije su 120 x 64 x 37, bez kabla je 58 grama. Pa da vidimo kako to izgleda ovako u kutiji. E sad ovdje imate ovaj quick guide ako nekom treba da skenira QR kod. Mada opet, znamo kako se miš koristi valjda, po Bogu. Staviš ga na sto, povežeš sa računarom i to je to. Jel? E sad kako su ga zapakovali fino, ne mogu ga lepo izvući. Mislim miš. Ok, znači ima nekih papirića unutra. European Union Regulatory Notices, wow, znači EU ima neki svoj regulatory stuff. Ovako je dakle to savijeno, da ovo je onaj pertla kabel, ovo nije onaj labavi pertla kabel, dakle to je moja greška, ja sam pretpostavio da je taj tip i ovo ja mislim da može da se, ne može da se skine ovo gumeno, što je ok, to dođete da ga nosite negde.
Ove nalepnice me najviše nerviraju na onim Glorious mišovima zato što su ovolike, bukvalno, a ne možete ih lako ni pokidati. Ali dobro, isto, kao što rekoh, nema veze u potpunosti, znači sve to okej. Sad to postoje makaze. Evo ovako, miš deluje jako fino, ovako barem u ruci, deluje dosta povišeno u odnosu na onu GM 40 seriju ili 41 model. Točkić je nešto drugačiji, ima više teksture na sebi, ona je bio u potpunosti ravan, tako da taj deo mi se baš i nije svideo. Ovaj je jako lepo teksturiran sa nekim dijamantskim šarama koje se nalaze i ovde bočno, ovo je sve gumirano, i sa ove bočne strane koja je isto gumirana, znači ovo je jako dobar grip style bočnog tog nekog oslonca za prste. Imamo dva bočna tastera, kod njih se ne navodi tačno koji je onaj switch ispod, ali pretpostavimo da su svi Omron i da su 60 miliona i manje više mi zvuči potpuno identično, znači i bočno i na ovim glavnim tasterima. I jako lepa stvar je što su tasteri fino razdvojeni, obično na nekim mišovima budu spojeni i točkić naprave kao rupu u sredini bez ovog centralnog dela i to je onako malo gadno kad koristite i dosta se prašine skuplja okolo i dosta se to brzo i rasklima, a ovde su u potpunosti odvojeni, tako da je interesantan za držanje. Što se tiče DPI switcha, umesto ovde da se nalazi, stavili su ga ispod. O, kako se čuje jako. A i dosta je šupalj miš, verovatno zato što je dizajniran tako da obuhvati i bateriju u ovoj drugoj verziji. Tako da ima taj neki jak zvuk. Što se tiče ovih glide podloga, standardne one, najobičnije, mislim ovo su mogli da spoje ovde konkretno, ne bi ovaj, ja imao ništa protiv. Ova glide podlogica ovde mala je okej, imamo ove dve ovde dole, ali nema zamenskih u pakovanju, znači to je to što dobijate. Sad, šta ćete posle kad se istroše, ne znam, kad se izližu, nemam pojma. Dakle, ovaj miš je onako interesantan. Ja više volim kablovski kad se igram, ali ovi wireless su mi nekako jednostavniji kad koristim. Ali da je što precizniji, to mi je dosta bitno. Dakle, idemo sad na ovaj wireless. On, kao što vidite na slici, ima i bazu i ova baza je definitivno najbolji deo, pošto imam nekoliko wireless miševa, pa čak i ovaj Cooler Masterov 712 koji nema nikakvu bazu. I onda, ovaj, ili na primjer ovaj Corsair, ovo je Saber Wireless koji je vrhunski miš, ali isto tako nema bazu i onda morate kabel da jurite konstantno. I to je, mislim, onako kao meni minus barem, jer ja volim samo da stavim na tu bazu i on se onda puni i ne razmišljam o tome. Dakle, šta je ovde drugačije kod ovog wireless modela? Imamo Pixartov PAW3311, pošto je ono PMW, ovi wireless su PAW. Zašto? Nemam pojma, ali wireless senzori se razlikuju u odnosu na ove kablovske senzore, imaju drugačije ime i drugačije specifikacije. Ovde su gledali da bude dosta slično, zato što imamo isto 12.000 dpi-a, 6400 maksimalno, 400 minimalno po presetima, Omron, ovi prekidači ili switchevi, 60 miliona klikova, imamo isto 6 tastera, 2 metra dodatnog kabla i ovo je kao lightweight takođe verzija, znači ovaj je bio 58 grama, ovaj je 73 grama, ali ima i bateriju. E sad, to ne može ni da priđe ovom koji ima 58 grama, a wireless je. Međutim, ja pretpostavljam da će ovaj miš imati dužu ovu bateriju od onoga, jer ona ima nekih 80 sati, onaj Cooler Master, a ova ima preko 110 sati. I ja mislim da je ovo samo wireless varijanta, nema Bluetootha, koliko ja barem ovde vidim. All speed, no wires, 1 milisekund latencije, to ne znam kako bih proverio, iskreno. Nemam takve merne uređaje, nažalost, nisam ja neki sad ono super ovaj ekskluzivni tester miševa, pa da imam ja svu tu opremu za testiranje. Znači ovde imamo isto, ovo samo je upakovano u kesicu jer je kutija veća, pa može više da stane. I pakovanje je definitivno lepše od ovog drugog, jel? Zato što je ovako sve prezentovano fino, znači imamo čak i sunđer sa ove strane. I što se tiče miša, stavit ćemo ih odmah jedan pored drugog. Ova jeste
osetno teži, ali ne nešto mnogo, iskreno, ja da primećujem neku ogromnu razliku. I miševi su, kao što vidite, identični. Dakle, imamo tu i bazu, definitivno najbolji deo baza je sa magnetima, ima čak i dole ovu traku koja se odlepi pa se lepo fiksira za sto. Međutim, previše je lagana i pravio sam neka poređenja sa onom prethodnom bazom, magneti su jači od njene mase i onda je malo podignete svaki put. A jedna stvar koju su promenili kod ove serije, pošto je novija, stavili su Type-C konektor na kabl konačno i vi onda lepo ne morate kabl povezati sa mišem, nego jednostavno ubodete ga u bazu. Bazu povežete sa računarom, imate ovde čak i ovaj cable management lepi i receiver se nalazi u bazi. I onda baza vam stoji jako blizu na stolu i vrši komunikaciju sa mišem, tako da je ono latencija što niža moguća. I lepo koristite, znači ne morate se zezati sa onim donglovima, pa tu, pa lepiti selotepom, ne znam, miš na ivicu stola ili šta već, kako već radite to. Ovo je jako elegantno rešeno i fino, a onda možete totalno da eliminišete to i da uzmete taj dongle, naravno, pošto je najobičniji onaj USB tip A, i da ga nosite sa mišem, a ja mislim da miš čak ima i poziciju da smestite taj dongle na njemu, da se ne bi izgubio. Znači nema nigde ona vratanca neka, zbog baterije i zbog dizajna, dosta je mali miš, ali su napravili ovaj prorez, dakle da može taj dongle da se smesti tu i onda da ne možete nikako da ga izgubite, a opet je vrlo jednostavno i stvarno je ono vrhunski odrađeno i mislim da su jako lepo odradili te neke dodatne detalje u odnosu na tu prethodnu seriju. Ovde se isto nalazi DPI switch sa donje strane. Ovde je naravno za uključivanje i isključivanje, imate i RGB na oba, ovde će se sad konkretno vidjeti pošto ovaj nije povezan sa računarom. I onda kad menjate modove, menjaju se i boje lepo, sve se lepo vidi, možete na brzinu promeniti te modove, dakle dok se igrate. To je manje više to. Ovo ostalo je sve isto, samo je malo drugačiji raspored ovih podloga i ova je nešto malo veća iz nekog razloga. I kao što vidite, ovde je taj kontaktni deo za bazu. I onda lepo kad stavite sve onako kako bi trebalo da bude i želite da napunite bateriju brzinski, stavite ga na bazu i to je to. Imate indikator. Na primjer, ako je u potpunosti prazan, svetleće crvenom bojom, pa kad je na polovini žutom i onda na kraju zelenom. I to je onaj breeding efekat. I to mi se uvek dopadalo kod tog prethodnog miša koji inače koristim. Jako lepa indikacija, vrlo fino se vidi sve i vrhunski kvalitet izrade, dakle naravno vide se tragovi korišćenja, ali ovaj materijal mi deluje nešto bolji nego na onom prethodnom, tako da bi ovo moglo biti čak i bolje od onoga. I lakši je od onog konkretno, znači za nekih 10 grama otprilike. Sad ovi tasteri mi baš i ne odgovaraju, ovaj gornji taster. Ovaj donji mi je savršen za palac od ova dva, to jest ovaj desni, savršena dakle pozicija za palac i ovaj drugačiji je grip, to jest držanje, znači ovo više vuče na neki palm stil i jako prirodno leži u ruci zbog ovog povišenja, dok je onaj više kao fingertip stil držanja na onom dosta plićem mišu ili nižem od ovoga. Tako da ostaje još samo da ih isprobamo u praksi kako rade i da vam dam neki finalni zaključak, mada vrlo sam zadovoljan budući da već dolazim sa jednog MSI miša, primećujem dosta unapređenja kod ovih i dosta toga što mi se sviđa. Nijedan minus skoro ovde ne vidim. Ok, pošto su ovi miševi kod mene još od početka februara, imao sam i tekako prilike da se poigram sa njima i steknem sve potrebne utiske za neki konkretan zaključak. Oslanjajući se na preko 12 meseci iskustava sa GM41 modelom, ova GM31 serija se u potpunosti nastavlja na sve ono što sam tamo video i onda još dodatno nadograđuje na sve to. Dakle, sjajni i vrlo precizni senzori kod oba modela, razlika između upotrebe bežičnog i kablovskog je apsolutno neprimetna zbog gotovo identičnih senzorskih specifikacija. Na bateriju bukvalno zaboravite koliko dugo traje, a i kada vam indikator pokaže da je pri kraju, ona baza rešava problem punjenja na najelegantniji mogući način.
Za igranje su sjajni, čak i bolji od GM41 koji mi ne odmara ruku zbog svog više fingertip ili claw načina držanja, dok je GM31 serija povišena baš tako da dlan prirodno ulegne u tu krivinu. Softver im je malo čudan, reč je o objedinjenoj MSI Center soluciji koju inače koristim sa pločama i ARGB-om, a kako dodajete nove MSI uređaje, tako se i u okviru softvera dodaju moduli za svaki novi proizvod. Recimo da je ovo nešto najbazičnije što sam video kada su miševi u pitanju, u rangu onih low level brendova, samo lepo uokvireno. Meni lično taj softver ne predstavlja apsolutno ništa kada su periferije u pitanju, sa GM41 mišem za godinu dana upotrebe nisam taj MSI Center modul ni instalirao uopšte, tako da mi je taj deo potpuno nebitan. Bitnije mi je kakav je miš u praksi, a ovaj GM31 u oba izdanja oduševljava. Što performansama, što izgledom, pa i vrlo finim materijalima koje osjećate pod prstima dok ga koristite. Kablovska verzija trenutno košta 44 evra, wireless model svega 52 evra i smatram da je on i bolja kupovina. A oba su apsolutno savršeni za taj novac, dakle moja istinska preporuka.